popravni ili skidani, ne znam što je gore. Popravni, jel? Da vas čujem ko vojsku, momci, mi pijemo! Momci, ipak je skidanje, jebina, ne znam što. Sad ćete lagano skidat majice, neće biti popusta za vas skidanje. Nego, dok vi skidate majice i ostalo, ima li neko u publici ko zna svira 3 akorda? Ti si više zabubljive, ti otpadaš. Tražim žene, u djevojku ili ko zna 3 akorda? Treba D, G i A. Je znaš što akorda? Znaš ti D, G i A? Odi gore svira, dođi malo majke. Dobro, pripomognite malo.